Da zna država Srbije. Koliko Aleksandar Vučić popularan kod nas. Svima je brojeva vam. Šta? Ovdje u kutiju to pobucujemo. Eto. Valjda će se premijer otvoriti za nešto. To će normalno. Dobit ćemo po svoj rudnik. Nešto će biti. Samo snimaj ovako. Evo. Gospodo, nema drugog kruga. Ovo ćemo postaviti na Facebook. I puno. Izađemo na B92. Samo nećemo da otkrijemo identitet. Nema identitet. Joj, koju muku ja vidim. Odali malo telefon. Tako. Ne mogu mi. Tako, snimamo. Pa će nama naš premijer da plati letovanje u Grčku. Jeste. Ti ne moraš. Izlazimo, nenormalno. Nenormalno izlazimo. Stvarno, pravo. Zaslužio čovjek. 120 smo bacili. Još jednom 80 ćemo da bacimo, da imamo 90%. Izlazimo. Najmanje 90% izlazimo. Draga Srbija, evo ga. Dokazni materijal o demokratskim izborima.